Kutija sa 4000 dosijeja specijalnog suda u kojoj se nalazi imena svedoka kao i potpisi stranih i državnih tužilaca koji su sarađivali sa specijalnim sudom, u ponedeljak je stigla na adresu Organizacije ratnih veterana OVK. E sad, upućeni u haške procese, uvereni su da su Albanci do ove dokumentacije mogli da dođu samo ukoliko im je neko iz Haga to prodao. Zbog ovog skandala, zamenik tužioca Kwai Hong Ip sinoć je dao ostavku. To je bila inače i udarna vest iz Haga sinoć. Navode i da posle ovog poteza kreće lov, pre svega na Srbe, ali i na Albance i sve ostale svedoke zverstava koje su počinili šiptarski teroristi. Kako su zapravo procureli dosijeji? Ko ih je prodao i kome? Sa kakvim ciljem? Kreće li ovim curenjem lov na svedoke albanskih zverstava, bilo da su one albanske nacionalnosti ili srpske? Ovoga jutra govore Nikola Šajinović, bivši premijer Srbije i potpredsednik vlade Jugoslavije, Branislav Tapušković, advokat. Dobro jutro, gospodo. Dobro jutro. Gospodine Tapuškoviću, je li ovo najveći skandal koji je Hag mogao da ima? Je li ovo veći skandal od suđenja Slobodanu Miloševiću? Ja moram jednu stvar prvo da kažem. Šta je, kakav je karakter tog suda? Da bismo uopšte ovo razumeli, morali bi od toga da pođemo. Pazite, to je taj sud. Ne mogu da nađem pravu definiciju, ali otprilike bi mogao da kažem da je to jedna hermafroditska pravna institucija. To je sud koji je osnovao parlament Kosova, znači ova vlast na Kosovu, na osnovu svoga ustava i zakona, koji treba da radi, kako je rečeno i kako se o tome piše, u pet panela. Dakle, ima pet stepeni u odlučivanju, a do ovog momenta taj sud nije za pet godina preskočio ni onu prvu stepenicu. Dakle, mi ne znamo apsolutno ništa, pre svega o optužnicama, i da bi se bilo šta moglo reći o tom postupanju pred tim sudom, morali bi da znamo jednu optužnicu. S druge strane, tom sudu je dat međunarodni karakter. Samo u teritorijalnom pogledu. Preselili su ga na neki drugi prostor, ajde, to treba da bude također Hag, u Hag su ga bacili, i sudiće strane sudije. Pri tome, u ovom momentu, postoji stalna inicijativa, pre svega ovih veterana kojima je ovo dostavljeno, da se ukine ta institucija, taj sud, i budite sigurni, to je inicijativa Tačija i Haradinaja. U toku tih, znači nismo preskočili još ni ovih pet godina, popamtite kad tad, ne znam da li ću biti živ, to će biti ukinuto. Taj sud nikad neće dati ni jedan jedini rezultat. A taj sud je albanska tvorevina? Pa da li se to više nije shvatilo ovde u Beogradu? U Beogradu jeste, ali izgleda da u svetu baš i nije. Pa nije, evo, čime vi to pitate, ja sam vam sad rekao. Jasno. To je sud koji je osnovala kosovska vlast. Jasno, sud koji je osnovala kosovska vlast. Ja samo toliko mogu da kažem, da sve ovo što se događa, pa ste vi ste spomenuli 4000, pa već u dva maha postoji neka munja, munja 1 i munja 2, koje su dostavile te. Ako je ono prvo bilo moguće, kako je bilo moguće sad i ovo drugo? Dakle, taj sud kontroliše kosovska vlast. Međutim, hajde da se vratimo samo na curenje informacija i na curenje ovih dosijeja. Mogu ja da kažem pre toga još samo ovo. Jedina svrha svega ovoga što se ovih dana događa jeste da se utera strah u kosti svedocima. I tačka. Gospodine Šajinoviću, informacije koje su procurele iz Haga su frapantne, da jedan sud koji se predstavlja da je institucija doživi u svojoj istoriji postojanja da informacije o svedocima, saradnicima budu predate baš u ruke predatora. Da, baš tako. To su ti svedoci i saradnici treba da svedoče protiv njih, a njihovi dosijeji i podaci su završili u rukama onih o kojima oni treba da svedoče. Je to najveći presedan koji smo mogli da doživimo? Znate, Dick Marty je... I da se svi prave ludi, da to niko ne zna kako se dogodilo. Dick Marty je pokrenuo
2010. godine, sad je 20. Pre 5 godina, kao što kaže ta poškuće sud, još ništa. I sad, kad se pojavio prvi trag optužnice, nacrt od Tačiju, sad je sud napadnut iznutra. Kako? To sad tehnički nije najvažnije, moguće na više načina. Moguće da OVK ima jednog insajdera u službi suda, on priključi jedan USB i sve učita. Moguće da se angažuju hakeri koji uđu u sistem i isperu taj sistem, jel, i dobiju sve to. Ali i na razne druge načine se to može i da se plati. Ali ostavimo tehničku stranu po strani. Ovo je udarac da razbije osnovu zbog koje je taj sud izmešten navodno u Holandiju. Osnova je zaštita svedoka. Kad nema zaštite svedoka, nema suđenja OVK. Ja sam bio tamo u Hagu kad je suđeno Haradinaju. Svedoci su se nestajali, ubijani, vršili sam ubistva. I imam jedan primer. Došao je jedan svedok, zaštićeni svedok Albanac iz Amerike, da svedoči nepovoljno po Haradinaju. Ušao je u salu, sudija mu je rekao izvolite, a on kad je video Haradine, on je rekao ja ne smijem da svedočim. A ovo sudija kaže, znate, pa vi ste zaštićeni, on kaže, gospodine sudija, sam u ovoj sali. I glavom bez obzira pobegao. A onda su ga kasnije doveli ponovo da svedoči, ali sad iz Amerike, video linkom, zaštićeni. Ja sam pitao Haradine šta će sad da se desi. On mi je hladno rekao, ništa neće da se desi. Svedok je svedočio iz Amerike i totalno promenio iskaz. I sve je otišlo. I sad su samo različite varijante te iste torture i sistema koji, onaj koji je stao iza OVK, on čitavo vreme stoji iza njega i kad stoji iza njega, stoji i u jednom sudu, i u drugom sudu, i s jednim dokumentima, i drugim svedocima. To je samo varijacija na istu temu da se zločini koje je počinio OVK ne osude. Dakle, svedoci su pod strahom. Da li je ovo vid zastrašivanja svedoka? Da li je ovo ima veze sa potvrđivanjem optužnice Tačiju? Prvo, ima veze sa svima koji su išli u Hag na ispitivanje. Dobro. Da li je, ne samo Tačiju, znači ima veze sa svima. Ali ovo kad mi kažemo zastrašivanje, to zvuči malo akademski. To su životne pretnje. To su smrtne pretnje. Znači, koje su se već realizovali. Znači, nije to nešto što je sad, eto... To se više ne možeš popraviti. Ne, to je... Sad je gotovo. Sad oni sve znaju informacije o tim svedocima i mogu da reaguju. Svi koji su dali iskaz su sada u strašnoj panici. Aha. I to pre svega Albanci, jer su oni tamo njima dostupni. Srbi koji su dali svedočenja odavde i na kraju oni su, Srbi su svesni rizika dali te izjave. Ali Albanci su, neki su vratno poverovali da nešto mogu da svedoče i evo sada im, ja mislim, slažem se potpuno s gospodinom Tapuškovićem, to vodi korak po korak tome da od tog suda ne bude ništa. Evropska unija, to je sad odnos Evropska unija-Amerika, Evropska unija je osnivač, ona je naterala ovu komplikovanu proceduru da Kosovo usvoji, a sud se preseli, a da bude sudije Evropske. Sam čitao vreme tužilac američki. Znači, cela Evropa nema tužioca, nego mora da bude jedan Amerikanac, pa da ga zameni drugi Amerikanac, pa treći Amerikanac. Znači, onaj ko drži dizgine ovih kola je Amerikanac, novi, sad će opet doći neki novi i, znači, to se zato odvija ispod žita. Je vas iznenadilo to što je sinoć dao ostavku jedan od zamenika tužilaca? Verovatno kao izraz revolta za ovu aferu. To je isto formalno, jedan formalni potez koji samo treba da pokrije, eto tako, to pitanje kako je da ponele odgovornost svojom ostavkom, što je to procurilo. Ostavka potvrđuje da ovo nije blef, nego da se curenje stvarno desi. A ko je to mogao da? Jer verujete da su ta dokumenta predata u kući? To je malo važno. Po meni je to apsolutno nevažno. Dobro. Posledica od svega toga je uteran strah u kosti ljudima koji od ovog momenta, pa sad u narodnom svom životu, godinu, dve dana, treba stalno da nose strah u sebi, da im danas, sutra može biti ugrožen telesni integritet njima, njihovoj porodici, i treba da žive sa tim sve do... A znate kada će prvo suđenje da bude? Kad?
Ja smem da kažem, nikad. Nikad. A recite mi, da li postoji... Biće, figurativno to kažem, ali dajte već jedan put da saznamo bar za jednu optužnicu. Ajde da vidimo bar jednu jedinu stvar. Da li će, pošto se sudi za događaje nakon završetka rata, ne sudi se za stvari u vreme dok je trajao, dok smo bombardovani, nego se sudi za stvari pre sukoba i posle sukoba. Mene interesuje jedna jedina stvar. Da li će iko da odgovara za progon 200.000 ljudi sa Kosova nakon završetka rata? To, da li će neko da odgovara, treba da odgovara za pojedinačne zločine, ali će se sve svesti, popamtite samo na to. A da vas pitam samo još nešto, i Bojaneće. Na koji način su završavali, na primjer, svedoci neki, jel se zna? Na koji način su eliminisani iz priče? Za Haradinaja se zna. Za Haradinaja se zna, znači, neki su ubijeni nepoznat, neko ih je ubio. Kao neko. Kao neko. Drugi su stradali u sumnjivim saobraćajnim nesrećama. Jedan od njih, nesretnik koji je živ u Beču, se obesio usred Beča u parku da svi vide da se obesio, da ne bude, jer je očigledno porodica bila ucenjena. Tako da to nije ništa ovako priča. Znate, to je, kad vas ovaj kas stavi na krstić, oni to izvrše i to ljudi na Kosovu dobro znaju. A ova suđenja, evo, ja sam tamo gledao dva, znači Limaju i Haradinaju. Oni su 98. godine... Ja sam pratio Haradinaja. Ja sam bio isto vreme tamo. Oni su imali logore za Srbe i Albance, njihove protivnike. 98. dva logora. Nijedan Srbin te logore nije preživo. Neki Albanci jesu, pa su pokušali svedoče, pa su stradali posle. A sud je dokazao da su logori postojali. A oni nisu suđeni za zločinački poduhvat. Možda mislite da vi u miru napravite logor i u oba slučaja osuđeni su, pošto su bili po trojica, osuđeni onaj najniži, stražar. Kao jedan stražar navodno učestvuje u nekom ubistvu jednog od logoraša, a drugi je tuko logoraš. Znači, logori su bili, Haradinaj i Limaj su oslobođeni. Mogu samo još ovoliko da kažem. Znate kao će na najvećem ispitu biti taj sud? U momentu kad bude bila podignuta prva optužnica, evo, vidjet ćemo da li će biti potvrđena. A što nije još potvrđena? Ko odugovlači? Samo da vam kažem, protiv Tačija, čekamo sad, evo, oktobre. Da li će, kad stigne i jedna optužnica, kosovska vlast isporučiti jednoga? Do sad su odlazili stalno u poziciji u kojoj se nije znalo da su svedoci, da su optuženi. E, kad bude podignuta prva optužnica, vidjet ćete da nijednoga neće isporučiti. Od tog momenta nastaje prvi ispit na kome će pokazati kredibilitet tog suda, da li će jednog svog čoveka koji je optužen za zločin isporučiti Hagu. To će biti stvar na koga... Koja je sudbina Haškog tribunala sa svim ovakvim skandalima koje ima sa sobom? Kako je to institucija da procure? Ja sam vam rekao, to je hermafroditska pravna institucija koja je... Zašto ga ne zatvore? Zatvorit će ga, dajte da ne vraćamo. Vi me pitate ono što sam već rekao. Jasno mi je, ali zašto ne okončaju sa njim? Koja je njegova funkcija? Haško sudovanje, svi sudovi u Hagu, su instrumenti onoga ko vlada svetskim poretkom. To je cijela priča. Znači, u prethodnom periodu jedno vreme je bila samo Amerika i ona je dodala Haški tribunal, ovaj na kome sam bio ja, pa je onda kasnije formiran Međunarodni krivični sud. Haški tribunal je malte ne završio svoju emisiju. On je bio u funkciji ondašnjih ratova, kao završnica tih ratova. Mislite da on svoju funkciju odradio? Tako je. I pravljanje nove istorije. Tačno, tačno. Pisanje nove istorije, govorenje šta je istina, šta nije istina, to je znači ta funkcija. Ovaj drugi međunarodni sud koji je trebao da bude bolji od tribunala je već mrtvorođeno dete, jer je on ispostavio se sudio samo nekolicini ljudi iz Afrike, nikome drugom. Svi su mu dalje otkazali ljubav. Amerika preti sankcijama. Amerika je preti sankcijama dvojici tužilaca koji su se usudili da pomenu da postoje mogući američki zločini u Afganistanu.
Amerika je donela sankcije protiv tužilaca, koji još ništa nisu istražili, samo su to pomenuli. I sad se formira i ovaj treći sud za, znači, njegova ideja je bila da se Amerika poigra, da sad skloni ratnu albansku garnituru sa političke scene. Da. Ali, znači, 20 godina posle rata, mi tek počinjemo, i pitanje je kada će to početi, ali za to, za tu svrhu, pritisak na Tačija i ova ilustracija, da kad on sedne u avion, da pođe u Belu kuću, neko pusti nacrt optužnice. Ja sam prošao Hagi, ne poznajem nacrt optužnice. Ispašće da smo se ja i gospodin Šajnović, pre nego smo došli ovdje kod vas u studio, dogovarali nešto i razgovarali. Razgovarali smo o nekim drugim stvarima. Ali prvog dana, kad sam se pojavio na suđenju Slobodanu Miloševiću kao amikus kurije, rekao sam da od pravde u svetskim razmerama nikad neće biti ništa dok ona ne postane univerzalna. Dakle, dok svi ne budemo ravnopravni za ono šta smo učinili. Ako je bilo ovoliko ratova koji su vođeni, uzmimo samo posle 2003. u kojima je bilo strašnih zločina, dok se god ne bude odgovaralo za zločine koji su u svim tim ratovima rađeni, nema kredibiliteta za ove sudove koji su do sada radili pod firmom utarivanja pravde. Jasno. Šta mislite da će biti epilog curenja ovih dokumenata? Pa, hoće li ovi svedoci uopšte doći da svedoče posle ovoga? Nastavit će se haos razbijanja cele ove konstrukcije. Zato što će se sada pojaviti svedoci koji će odmah da kažu, ma mi nismo ni svedočili, nas su naterali, nas su slagali, ja to nisam ni potpisao. Onda će se javiti pretnje na terenu, onda će se nastaviti curenje tih dokumenata i manifestacija. Sad će svako pokazivati, jer niko ne zna šta je iscurelo, jeli? Svako će mahati najštim papirima. Mi imamo papir protiv tebe, čak za obične sporove, građanske reći, pazi ti što vodi, jer ja imam papir iz Haga protiv tebe. To će uneti u kosovski život jedan novi haos preko postojećeg haosa. A za ove ljude koji su u tim papirima, nastaje pakao. Strah za gori životni. Doživotni pakao. Da li to znači da ova situacija nema rešenje? Molim? Svaki problem, da li to znači da ova situacija prosto nema rešenje? Apsolutno, ova posledica se ne može više ničim otkloniti. Mogu oni sad da utvrde ovo što je gospodin Šajnović rekao, tehnički, šta je, ko je. To je najmanji problem sad. Ova posledica, strah za goli život, za integritet telesni. A da li postoji neki način da se zaštite ti zaštićeni svedoci? Gotovo je. Ali mislim sad, naknadno. Nema. Nema način. Glavna zaštita svedoka je tajnost postupka. Tako je, jasno. Oni su i pristali zato što su bili zaštićeni tajnim. Zato što su ubeđivali su, ali onaj što je pobegao iz Haga od Haradina, on je rekao, ja sam očigledno zaštićen samo u ovoj sali. Samo u ovoj sali. Čovjek je iskreno rekao i nestao. Evo, pišu Večernje novosti, to je danas centralna tema u Večernjim novostima, posle skandala sa dosijeima koji su se obrali u kancelariji veterana OVK. Ono što sam rekla u najavi, Kwai Kong i podneo ostavku, javili su prištinski mediji. IP je neko vreme bio na položaju specijalnog tužioca posle odlaska Davida Švendimana i u tom svojstvu ispitivao članove takozvane OVK koji su bili pozvani u Hag kao osumnjičeni. Vukčević kaže, ovo je kriminal, procesi i životi svedoka su ugroženi. Kako će reagovati svet na ovo? Jel očekujete reakciju sveta na ovo? Znate, da vam pomognem, svet kao jedan subjekt ne postoji. Postoje različiti subjekti. Znači, onaj ko ovo orkestrira, on će javno biti zgranut, bit će protiv i tako. Znači, vidjet ćete, bit će red suprotno, red obrnuto. Znači, Evropa koja je uložila svoj kredibilitet u ovaj sud, će po ko zna koji put doživjeti polivanje vrelom vodom i ništa. Znači, to će uticati na kredibilitet pregovora zato što će ta radikalna albanska struja dobiti na snazi. Pretnje će postati dnevna stvar. Tako da i kad oni prete Hotiju,
da on, ne znam, dovodi u pitanje suverenitet Kosova i tako dalje. Te pretnje se materializuju kada atmosfera pretnji raste. Jasno, a da li vi mislite da je neko ove dosije pustio i da predao i prodao svesno da bi urušio Hag kao instituciju ili da bi naškodio svedocima, konkretno, a i samom postupku? To što ste pitali je jedno pitanje, znači zato što je to jedno i drugo. I jedno i drugo. I jedno i drugo, znači to su neodvojive stvari. Znači, a iz kog centra moći išlo to, pa, da misle da puste te dosije? Centar moći koji je ili sam sud pokrenuo, ili je čitao vreme, ili ga je pokrenuo pa se okrenuo protiv njega, ali nije teško, nije teško, tih centara nema 300. Oni se zove prvo na veliko A. Dobro. Znači, koje upravlja celim tim tokom. Jer ovo je definitivno skandal za sam tribunal. Ovo rušava njega totalno, ovo što se pogodilo. Opet se vraćamo na ovo. Još uvijek se ne sveta čije to sud. To je sud njihov. Albanski, jasno. A prema tome, tu je obilje tih službenika u tom sudu, sem tih sudija i tužioca. Tačno. To osoblje koje radi tamo, to je kosovski kadar. To su ljudi koji moraju da govore albanski jezik. A to onda obračun među struktura unutar Albanaca, među različitih struja? Ne, da li se razumemo? To je sud koji je osnovao vlast Kosova. Shvatite to, oni imaju kontrolu nad tim sudom. Taj sud je samo izmešten teritorijalno, mogao je da bude u nekom drugom mestu. Ne, u Hagu je i sudije će biti stranci. Sve drugo se radi po zakonima Kosova. Oni su ga osnovali, oni mogu i da ga ukinu danas. Mogu da ga ukinu ako to njima negde neko bude odobrio. Moguće je da će biti odobrano. E, sad su u pitanju veliki centri svetske moći. Kad će im to odobriti? Oni će to uraditi. Jer, znate, ako tamo nesumnjivo rade Albanci u tom sudu, pošto metod pretnje funkcioniše kao osnova dnevnog života na Kosovu, onda neko tom Albancu pokuca na vrata i kaže, mi znamo da ti imaš pristup dokumentima, moraš da ih daš. On zna šta znači to, moraš, i onda. Najjednostavnije, bez velike tehnike, para i tako dalje, sve to naravno može i to, samo slažem se. Evo, ajmo, uzmimo samo primjer žute kuće. Dobro. Na bazi izveštaja Dick Martina. Dobro. I priče o žutoj kući, taj sud je osnovan. Tako je. Žuta kuća nikad neće doći na tapet, jer su svi dokazi u vezi žute kuće ukinuti. To priznaje i Carla Del Ponte. Sad je onaj koji je imao to u rukama, Jeffrey Nice, sad je on branilac tih ljudi pred Haškim tribunalom, a ja sam više nego ubeđen da ako neko ima veze sa sklanjanjem i uništavanjem, nisu oni uništeni. Oni su samo sklonjeni, verovatno. Oni, tamo... Jel neko manipuliše tim dokazima, jel ucenjuje tim dokazima? Tako je. I sad je to velika priča, ali svi očekuju da žuta kuća bude, neće ona biti na tapetu. Mnogi od ovih ljudi kojima su nestali najrođeni su u velikoj nadi, evo, oglašavaju se kako će možda saznati šta se dogodilo sa njihovim rođacima. A osnovna stvar da se nekome sudi za ubistvo jeste da ste mu pronašli telo. Ti ljudi nikad neće biti pronađeni, tako da niko neće odgovarati za zločine onih koji su nestali. Da. Dakle, onaj koji je znao, sad je advokat, oni koji su to i radili. Tako je. I za kraj, jel očekujete da će doći do ozbiljne ugroženosti ovih svedoka usled curenja ovih dokumenata? Znači, ja očekujem iz onog što sam video da se događalo u Haradinajevom slučaju i ne vidim da je taj slučaj prestao. Zato što se opet radi i o Haradinaju, Tačiju. Sad se samo radi o više njih, drugim rečima stvari gora. Još gore. Ja sam 5 puta dao odgovor na to pitanje, neću više. Do kraja života. Do kraja života. Da, pretnje do kraja života. Da li je ostalo još nešto, Bojana, što si ti želela da pitaš goste? Ništa, mislim da smo sve razjasnili. Ja bih se zahvalila vama. Ništa nismo razjasnili. Ovo je tek početak. Imam ja pitanje. Ne mogu da završim još ovu temu. Gospodine Takoškoviću, jel očekujete da će biti potvrđena optužnica Tačiju? I zašto se odugovlači ovoliko sa njom? Da vam kažem,
Šta je tu toliko problematično? Toliko smo svi pričali o tome. Mene mnogo više interesuje ako bude potvrđena, zašta će biti optužen? E, za šta? Šta vi mislite? Neće biti ni za što optužen kapitalno. Neće biti optužen za protjerivanje 200.000 Srba. Neće biti optužen za žutu kuću. Ako bude optužen, bit će možda optužen za neku stvar konkretnu, za ubistvo možda nekog nelojalnog Albanca ili tako za neki pojedinačni zločin. Za kapitalne stvari, za ovaj problem udruženog zločinačkog udruženja, nema šansi da bude optužen bilo ko. A to bi moglo da bude interesantno pitanje. To da li će neko odgovarati za jedno ubistvo. Ja sam branio, mnogo ima priča, dovoljno sam rekao. Zaista. Niste, kažite šta ste želeli. Mi smo davno radili intervju kada smo govorili o postupku Slobodana Miloševića i uvek se setim toga kada razgovaram sa vama, kada ste bili prijatelj suda Slobodanu Miloševiću. Jeste li tada, dok ste odlazili u Hag kao prijatelj suda, bez obzira što je Slobodan Milošević u početku sumnjao u vas, a kasnije shvatio ko ste vi zapravo i šta ste njemu, da li ste tada mogli da postavite? Meni je najveći kompliment do sad i to pred vama ovde izrekao gospodin Šajinović, jer ja znam kakve sam muke imao u startu ovdje u mojej državi zbog toga što sam ušao u taj pre svega od moje komore i od profesora na pravnom fakultetu koji su tražili da komora protiv mene, ja bio predsjednik advokatske komore Srbije u tom momentu, kad su tražili da komora ja sam to iznao na upravni odbor da me isključi iz advokatske asocijacije što sam prihvatio da radim to što sam eto radio, kako sam radio. Vas je tada štampa procenio. Bila unapred osudila da ste izdajni i da želite loše? U parlamentu, da. Evo ja imam vrlo korektne odnose sa Šešeljom. Moja majka, kad sam se vratio kući, ja nisam to slušao, mene je Šešelj u parlamentu napao. Ja vrlo respektujem gospodina Šešelja, sa njim sam skoro bio u jednoj emisiji. On dobro zna da me u parlamentu prozvao, u parlamentu Srbije, tvrdio da je to izdaja, ko je taj advokat Pušković, kako je on to smeo da, i tako dalje, i tako dalje. A da ne pričam o štampi, o kolegama koji su bili čak i od Miše Ognjanovića, na čijem sam ispraćaju govorio, u prvom momentu je se oglasio da je to, da to što je prihvatio advokata Pušković, da je skandal. Mira Marković i svi. Pa to je velika priča. Da, mi smo tada, ja se sećam, to je bilo na početku moje karijere, jedan od prvih intervjua ozbiljnih je bio sa vama intervju. Pa vi ste na onom intervju koji ste napravili za RTS, čini mi se... Za RTS je to tad bilo, jeste za RTS je tad bilo, da. Počeli da pravite svoju karijeru, ako tako smem da kažem. Od tad je zapravo naše poznanstvo i ta priča je negdje obeležila moj život kada je Slobodan Milošević, kada je Mikus Kuri i gospodin Tapušković u pitanju. Da, ali mi smo pričali o drugom problemu. Mi smo o problemu progona. Znam, o disidenata je delikt mišljenja. Neprijateljske propagandi. Tako je, i delikt mišljenja je bio tema, ali i kako su završavali disidenti koji su mislili drugačije od režima tadašnjeg. Koji su govorili istinu, a suđeni kao da je to neistina. Kao da je, tako je. Zato smo i rekli da je to delikt mišljenja. Ali samo da vas pitam i da napravimo sponu između onoga što smo nekada razgovarali, vi i ja, i ovoga što sada govorimo na Happy televiziji u jutarnjem programu ovoga petka. Da li ste tada, kada ste bili u Hagu, kada ste bili prijatelj suda, mogli da prepostavite šta će se događati sve u budućnosti? I Slobodanu Miloševiću, i Vojislavu Šešelju, pa i ovo danas, kada je curenje ovih dokumenta u pitanju. Evo, Smilja, o Bože... A Vravo? Ne. Pre nego što je otišla Smilja Vravo u Hag, a ja sam već bio izašao iz predmeta, ona me molila da se vidi sa mnom i ja sam sa njom malo razgovarao. Ne, nego... Novinarka... Novinarka... Nije ni važno imena. Jeste važno ime, jer smo onoga dana kada je Slobodan Milošević umro bili gosti na RTS-u. Dobro. I ona je podsjetila gledalište to večer kad je on umro. Dobro. Šta sam ja njoj rekao 6 mjeseci posle početka suđenja? Šta ste rekli? Slobodan Milošević je povremeno zbog načina kako se radilo u prvih 6 mjeseci imao pritisak, to smo dobijali zvanične izveštaje,
200 i kusur sa 140-150, jer je ceo dan provodio u sudu do 5 sati, vraćan natrag u zatvor u 5 sati i sutra dan ponovo bio u sudnici da se spreman da se brani. Ja sam tada bio rekao, posle 6 meseci, da on nema šansi da dočeka živ to suđenje. Jer da su 3 dana pre njegovu smrt ga pošto je imao ozbiljan problem sa zdravljem, da su ga smestili. Ne u Rusiju, što je on tražio, to i prihvata. Nego da su ga smestili u bilo koji zatvor, u bilo koju bolnicu tu, pored zatvora, on bi i danas bio živ. Znači, tamo ljudi koji borave uopšte nisu mogli da dođu do bolnice kad su ozbiljne... Je li to sad slučaj sa gospodinom... To je slučaj i sa Mladićem. Sa Mladićem, tako je. To je slučaj i sa Mladićem, koji je zaista na ivici života. Nigde na sudu, na svetu, onaj ko je bolesan u jednom momentu, u bilo kakvom predmetu, počeo džepne krađe do bilo čega drugoga, ne može pred sudsko veće koje mu sudi, ako je bolestan. Jasno. Taman i ako ima temperaturu 38.3. Su narušena prava gospodinu Mladiću sada u Hagu? Čekajte, to i slepac vidi. Ja ne bih da govorim o problemu. Ja nikad nisam pričao o... S obzirom da ste znali šta će biti sa Slobodanom Miloševićem... Nema veze, otišli smo, moramo da uradimo i to pitanje. To je važno, to interesuje naše gledalce. S obzirom da ste znali i da ste negde predosetili kako će završiti Slobodan Milošević, šta mislite da će biti sa gospodinom Mladićem? Pa vidite, on je ozbiljno bolestan fizički čovjek. Naravno, kad je neko bolestan, treba da bude lečen, bez obzira za šta odgovara. Ima da bude smešten na adekvatnu negu. Još uvijek nije pravosnažno osuđen. Nije. Žalbeni postupak je u toku. Još uvijek je pred pravdom nevin. Kako god bi to procenili. Dakle, još uvijek nije kriv. Onako kako, kad postane kriv, onda možemo da pričamo o zločinu. Ne, kod nas se uglavnom govori uvek unapred zločinac, nije važno da li je Mladić ili bilo ko drugi. Ja sam branio stotine ubistava, ali niko nije kriv dok se definitivno to ne pokaže. Bilo je ljudi, imao sam i odbrana gde se kasnije u dva slučaja, da ih sad ne navodim, ime i prezime mogu da kažem, gde su bili optuženi pa se kasnije utvrdilo da je potpuno drugi čovjek to uradio i to nesporno. I jedan je, na primjer, osuđen, izdržavao je kaznu, ja sam bio u Hagu, javljaju mi odavde da je u akciji Sablja pri ovo lekar koga su sudili, da je upucao jednu ženu, izdržavao već kaznu od 7 godina, ne mogu da ih ubedim, neoborivo da nije on to uradio, a onda ga uhapse u to koji to uradio u Sablji. On prizna da je to uradio i čovjek tek posle 3,5 godine izađe iz zatvora, ni kriv ni dužan. Dakle, ja pričam o tako tim najkarakterističnim slučajima. A u principu niko ne može da bude nazvan zločincem. Dok se ne donese pravosnažna presuda. A ne mislim samo na ovo što se događalo ljudima u Hagu, nego... U principu, kod nas postoji grna zabuda u štampi od prvog momenta. Da li su zapravo ova sva suđenja Srbima i srpskim generalima i srpskim glavama, političkim glavama u Hagu, zapravo legalna, na neki način legalna ubistva? Bože, šta sam rekla na nacionalnoj televiziji? Znate šta, mi smo u isto vreme bili tamo sa Kradine. Jedino što je zajedničko, to je ta zgrada zatvora i zgrada suda. Ništa drugo nije isto. Znači, nama se sudi sa pretpostavkom zločinačkog poduhvata. Tako da meni lično nikakvo delo i ne mora da se dokaže ako je sud uveren da sam ja deo nekog poduhvata. A kod njega, kod Haradinaja, nikakav poduhvat po Haškom sudu ne postoji i njemu treba da dokažete da je on lično ubio Petra Petrovića ili Jusufa Jusufija svojom rukom ili naredio nekome drugom da ga ubije. Čak njegova komandna pozicija
pred sudom nije dokazana, jer po Bogu ne postoje dokumenta. Znate, koda OVK ima službeni glasnik i objavljuje kad se neko postavlja ili kad se unapređuje. Tako da smo mi u dva potpuno različita suda, u smislu dva različita sudska koncepta. I različiti aršini važu za Srbe, a različiti za druge nacionalnosti. Evo još. I za kraj. Za kraj. Evo, gospodin Šajnović je tu pored mene. Prošli put smo imali neko drugo, bili smo zajedno opet u jednom problemu, ovdje pre vama govorili i... Što smo imali prošli put, evo, ne mogu da se sjetim. Ja ne mogu se sjetim. Ne, nije važno. Nije ni važno. Pričamo sad ovo. Ne, stvarno ne mogu se sjetim. A evo, tada je gospodin Šajnović, ali sjećam se ovoga, da je tada gospodin Šajnović rekao, bilo je zločina na Kosovu. Ja sam za te zločine od tamo... Odgovarao. I... Ja nemam potrebu više da bilo kome šta objašnjavam. Kod nas se zaboravlja jedna notorna stvar. I u zakonu o krivičnom krivičnom zakonu prebacivanje nekome za ono zašto je nekad, to je također krivično delo. Ali gospodin Šanović je vrlo jasno rekao za zločine koji se tamo događali. Bilo ih je. To je ovo. Ćete čuti i sada od gospodina Šajnovića. Ja sam ponao svoju odgovornost. Izdržao sam kaznu 14 godina. 12 efektivno, 18 nominalno. Ali kod nas u javnosti se mnoge stvari brkaju. I zaboravljaju. I zaboravljaju. Ja sam rečio o ratnim zločinima, ali ima grešaka koje druge vrste, običnih grešaka ljudskih u životima i ne smije im se to više nikad spomenuti. To je dužnost tvoja kao građanina propisana u krivičnom zakonu koga moraš da se držiš. Ne, kod nas vi imate da čovjeka stalno podsjećate na neke njegove grehove, imate potrebu da mu vadite iz malog džepa sve što ima. A postoji pravno načelo, davno već ustanovljeno, ne bis in idem, nema suđenja ponovo. Nijedno se kod nas ne poštuje. Nijedno, čak ni ne bis ni idem. Nema suđenja o već presuđenoj stvari, ali izgleda da kod nas nije baš to uvek tako. Ali smo stvarno otišli daleko. Jesi, otišli smo daleko, ali otišli smo zato što smo gledani. Ja sam vas zato i pustila. Probili smo sve termine, ali morala sam zato što mi javljaju koliko gledalci prate ovo čemu pričamo. Zaključna reč za kraj. Do kada mislite da će uopšte postojati ovakav tribunal sa ovom postavkom kakav jeste? Koliko dajte još godina života ovom tribunalu sa ovakvim skandalima? Onaj koji upravlja ovom krizom, on proizvodi sudove, gasi ih i oni su element upravljanja krizom. To mi je jasno. Koliko mislite? Trajaće onoliko koliko će upravljaču krize to biti potrebno. Ako se ide ka rešenju krize, sudovi ovakvi će nestajati. Ako kriza traje, oni mogu dobiti nove izvode. Zavisno, jasno. Hvala vam puno. Hvala. Branislav Tapušković i Nikola Šajnović bili su naši gosti ovoga jutra, a odmah posle kratkog predaha, evo čime se bavimo, o tome govori cijela Srbija. Što je prethodilo fatalnom raskidu pevačice Ljupke Stević i generala? Gde je pronašla cijanis, kako je postavila prisluškivač u kola i šta je čula te pukovniku nakon toga razbila oba automobila? Kako ga je uhvatilo u prevari posle 10 godina zajedničkog života? Kakvi su poznati muškarci u postelji? Čega imaju previše, a šta im manjka? Ne bi umeo da odgovori. Gospodin Tapušković kaže ne bi umeo da odgovori, ali zato su tu Jelena Tinska, Mili Čolić, Zorana Šulc i Jovan Marić, koji sasvim sigurno znaju odgovore na ova pitanja. Čekamo vas.